Ja sam koordinator dolaska na imunizaciju, za to sam zadužena i u svom timu imam nekoliko volontera koji će pozivati i zakazivati termine za vakcinaciju građanima koji su se prijavili preko e-uprave. Danas je krenula vakcinacija, ona se obavlja u Domu zdravlja na tri punkta. Spiskovi prijavljenih ljudi koji su zainteresovani, a danas se aplicira kineska vakcina. Ti spiskovi su juče prosleđeni nama, negde oko 15 časova. Nakon toga su naši volonteri svaku osobu, svakog građanina kontaktirali telefonom i zakazali vakcinaciju na ova tri punkta. Veoma je važno da se ovo radi koordinisano i da se napravi dobar raspored, upravo zbog toga da se na vakcinalnim punktevima ne bi pravile gužve. I ja molim građane da se pridržavaju ovih termina. Znači, neka očekuju da najverovatnije u večernjim satima pozvaće ih nekog iz call centra i onda će im reći gde da se jave od sutra na kom vakcinalnom punktu. Mi za sada, evo koliko je sati, već je 14 časova, nemamo još uvek spiskove, vidjet ćemo da li će ih biti. Znači, mi ćemo jednostavno znati danas kako će vakcinacija teći sutra, ali će građani biti obavešteni najverovatnije u popodnevnim ili ranim večernjim satima, tako da to znaju. Ono što je takođe bitno, to je da proces imunizacije, vakcinacije protiv COVID-a zahteva vreme. Pacijent popunjava upitnike, mora da se obavi pregled lekara, da se utvrdi da li ima kontraindikacije ili ne, da se osoba vakciniše i nakon toga je preporuka, i to mora da se ispoštuje, da nakon vakcinacije građani ostanu u tom prostoru 20 do 30 minuta, eventualno zbog neželjenih reakcija koje svaka vakcina, ne samo ova, može da da. Zato je takav postupak i zato smo se opredelili, s obzirom da smo imali 220 građana koji su danas pozvani, da otprilike to bude frekvenca na jedan sat po 7 građanina po vakcinalnom punktu. Mi ćemo, zavisno od dinamike, pre svega zavisiće od toga koje ćemo vakcine mi imati. Mi sada vakcinišemo samo kineskom vakcinom. Imamo 930 doza, znači za građane Pirota, i reći ću vam još podatak da je do sada aplicirano na nivou Pirotskog okruga 198 doza kineskih vakcina, a 224 doza Pfizerove vakcine, to je bilo ranije. Znači, i uprava iz vlade, zato je važno da se građani prijavljuju tamo za vakcinaciju, oni praktično po ciljnim grupama, po prioritetima određuju koje će osobe biti danas pozvane za vakcinaciju sutra. Naravno, stoji na raspolaganju i ovaj telefon iz našeg uslužnog centra, gde će građani moći za sve nedoumice da nam se obrate. Biće i onih, i danas ih je bilo, koji nisu mogli danas iz nekih ličnih razloga da se odazovu na vakcinaciju i oni treba da se jave da bi im se ponovo zakazala vakcinacija. I ono što takođe je vrlo bitno, to je, građani moraju da znaju, kada prime prvu dozu vakcine, oni nisu zaštićeni od koronavirusa. Oni treba da dobiju otprilike za 3 nedelje drugu dozu vakcine, pa tek 10 dana po dobijanju druge doze se stiče imunitet. U ovo vreme je znači potrebno maksimalno ispoštovati sve one preventivne mere o kojima mesecima pričamo. Nošenje maske, fizička distanca. Znači, molim građane da poštuju raspored o vakcinacije. Ukoliko su sprečeni da dođu, oni će obavestiti volontera koji će imati uvid, tako da mi napravimo dobar raspored, jer to će biti preduslov za uspešnu vakcinaciju. I sada pozivam građane, i kao lekar, i kao neko ko je sad na ovom mestu, pa je zadužen za ove poslove koordinacije, da se odazovu vakcinaciji, jer bez masovne imunizacije nema nam spasa od korone.